Da, nakon ovih zimskih kadrova snega, leda i niske temperature, vraćamo se u aktuelnu letnju sezonu. S početkom sezone na otvorenim bazenima počinju i treninzi vaterpolo kluba Bor. To je bio povod ovoga jutra. U goste pozovemo Uroša Živanovića, trenera u vaterpolo klubu Bor, i saznamo kako protiču treninzi, imali planova za takmičenje i da li upisuju nove članove. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, nakon neke pauze koja je usledila po zatvaranju zatvorenih bazena, ponovo ste u bazenu, ponovo trenirate i verovatno ste svi jedva čekali. Tako je, hvala Bogu. Letnji bazeni su se otvorili, tako da su krenuli treninzi i krenuli su novi planovi koje planiramo da ostvarimo sad u ovoj letnjoj sezoni. Ono što želim da napomenem jeste da je uprkos nekom prekidu od 3 meseca, nismo trenirali, ali smo i odlazili na takmičenja. I to je ono što smo po planu ispunili i što nas je donekle održavalo u nekoj formi. Imali smo takmičenje, to je prvenstvo Srbije u Kruševcu za 2004. godište. Zatim smo imali jedan turnir u Pirotu za najmlađe generacije koje su se upisale sad u zimskoj sezoni. I imali smo takmičenje u Nišu, jedan međunarodni turnir za senior. Da. Kako je bilo na tim takmičenjima? Da kažem, nismo neki zapažen rezultat ostvarili. Napomenuo bi da smo za najmlađe kategorije bili 3. u Pirotu. To je bio dobar rezultat, uprkos netreniranju, da kažem, i ne nekom planskom radu. Ostalo je, da kažem, bilo ajde da odigramo te utakmice. Da. Još uvek nigde na vidiku nemamo rešenja za te pauze u treninzima. Još uvek nemamo na vidiku. Ne znam da li, to jest mi svojim radom pokušavamo da se nametnemo i da pokažemo gradskoj upravi i gradu da plivački i vaterpolo klubovi doprinose rastu i razvoju dece i da deca to vole, to pokazuju naši članovi, ali nadamo se tom rešenju i nekim razgovoru sa njima. Mislim da oni to negde imaju u vidu, a po svojoj savesti, naravno. Da. U toku godine koliko puta ta pauza je jednom kada prestanu da rade zatvoreni bazeni dok ne počne sezona? To je 3 meseca sada bilo. Tako je, 3 meseca. I to je zaista dug period kada je reč i o kondiciji samoj plivača i vaterpolista, ali i uopšte i svem ostalom što bi naučili za to vreme. Upravo tako. Pogotovo što je bazen specifična sredina, to jest voda, i tih 3 meseca možemo slobodno da pomnožimo sa 2, da je to kao 6 meseci na treniranju u nekim sportovima, da kažem, koji nisu vodeni. Da, takođe ste uslovljeni i početkom grejne sezone, pa se i tada čeka da opet voda bude adekvatna temperatura vode i uopšte hala u kojoj je bazen. I zaista to je jedna vrlo otežavajuća okolnost. Veliki hendikep, da. Uprkos tome mi radimo, jer postoje članovi koji vole. Stvarno, kad neko zavoli vaterpolo, bavi se time do kraja. Ali bez rešenja, da kažem, tih bazena, ne možemo ni mi da napredujemo. Možemo samo da kažem, eto, postojimo, dolazimo na takmičenje bez nekih zapaženih rezultata. Da. Ranije smo pominjali kada budu takmičenja i kada odete i ispričate u stvari u kojim uslovima radite, koliko dugo, odnosno kratak period u toku godine imate za treninge, da je ljudima neverovatno da u gradu imamo bazene kakve imamo, a da jednostavno nema mogućnosti da za da, treninge. Da, nažalost je tako. Stvarno su svi zaplanjeni kad čuju da imamo takve bazene, a da ne rade i da mi postojimo i dalje. Da, ali evo, apelujemo kao i svaki put i nadamo se da će se nešto promeniti u bliskoj budućnosti. A do tada, kakvi su vama sada dalje planovi? Koliko puta nedeljno su treninzi? To je pre nego što se otvore bazeni za građanstvo, ili tako? Koliko dece trenira? Treninzi su u prepodnevnim i predvečernjim časovima, znači od 9 do 11 ujutru i od 7 do 9 uveče. Radimo radnim danima, znači od ponedeljka do petka. I ima dosta članova, mislim dosta, dovoljan broj dece, ali danas, to jest želim da napomenem da vršimo upis i da imamo besplatnu letnju školu vaterpola i za dečake i za devojčice, jer naš rad se koncipira na tim mlađim kategorijama, jer tako stvaramo bazu iz ove starije selekcije. I danas, da kažem, imamo odliv, da kažem, starija generacija, dolazi smena generacije gde stari odlaze da studiraju i tako dalje, tako da smo što se tiče tih malo starijih selekcija sad u nekom manjem broju polaznika. Da. Ali eto, stasaće i ove mlađe generacije, mi da pozovemo dakle, roditelje čije deca se do sada nisu oprobala u ovom sportu, da ih dovedu i da prvo zdravo je, pre svega zdravo je i preporučljivo u tom smislu, a drugo, zabavno, njima zanimljivo i kreativno,
koriste slobodno vreme. Eto, preko leta kada ga imaju na pretek. Baš tako. Ako ništa drugo. Da još samo pomenemo što se tiče članarina u toku sezone kada su deca upisana, kako tu stvari stoje, što se tiče treninga, kako se tu snalazite, odnosno takmičenja kada odlazite, kako to funkcioniše finansijski? Pa finansijski imamo, znači grad Bor sufinansira naš program, kao i što sufinansira program ostalih klubova i tu postoje neka kategorizacija. Tako da što se kluba tiče, klub se tu, da kažem, solidno kotira. Uvijek je tu malo sredstva, ali, da kažem, funkcionišemo sa tim sredstvima. Ono što je do nas jeste da stvarno u vaterpolu klubu rade tri visoko obrazovana stručnjaka, to jest to su sve profesori fizičkog vaspitanja i sporta, od kojih dva imaju, da kažem, licencu vaterpolo trenera, što je za jedan klub sasvim dovoljno. Što se tiče članarina, tiče da takmičari plaćaju članarine, a ove mlađe, da kažem, selekcije, te početne, ta škola vaterpolo, ona je besplatna, gde kasnije oni, ako se odluče da ostanu u vaterpolu, se priključuju tim takmičarskim. Da, to je jedna olakšavajuća okolnost. I jesmo li ispričali šta sledi u narednom periodu, sada krenuli su treninzi, da se malo ta kondicija povrati, pa onda kada bi moglo da se očekuje neko takmičenje? Idemo 10. jula u Leskovac. Tamo ćemo da učestvujemo na vaterpolo turniru i za mlađe i za starije selekcije i planiramo krajem leta, to jest krajem avgusta, da mi organizujemo jedan verovatno međunarodni turnir, pošto smo godinama unazad u zimskoj sezoni to organizovali, tako da je to ono što nas čeka i dosta drugih utakmica u drugim gradovima, pošto iskoristit ćemo letnju sezonu maksimalno što se toga tiče, jer bitne su te utakmice. Svakako, one vas negde održavaju, čuje se za vaterpolo kluba Bor, znaju ljudi za vas. Pa eto, dok se ovde ne stvore neki bolji uslovi, vi se to snalazite, šta drugo reći. Puno sreće vam želimo u tome, a kada si već ovde kod nas, a letnje sezone je u punom jeku, moram da te pitamo i neke savete da nam daš. Shodno tome da imamo običaj i mi stariji, a kamoli deca, da uletimo u vodu onako pod nekom visokom temperaturom ili, ne znam, izađemo iz autobusa i pravo se bućnemo u jezero. Dešavaju se tu onda neretko i problemi zdravstvene prirode, pa na koji način pravilno da se ponašamo na kupalištu gde god se nalazili? I ako nam se u vodi desi da imamo neki problem, kako treba da reagujemo? Neki kratak savjet. Pa kao što si napomenula, bitna je ta klimatizacija organizma. Da kažem, da ne izađe čovjek iz auta gde je bila klima, pa da kažem, ode odmah da se kupa ili tako dalje. Bitno je da se adaptira na tu prirodnu, da kažem, atmosferu. A što se tiče, da kažem, vode, bitno je paziti na sebi i na druge. Tako da, eto, na bazenima postoji spasilačka služba. Svako ko nije možda suviše vešt u vodi, ne bi trebalo toliko da se, da kažem, u bazenu zavlači tamo gde je neka velika gužva. Trebalo bi biti na nekom vidnom mestu i uvek možda uz neku pratnju, da li roditelja ili nekog starijeg itd. I tako da, eto, to je neki moj savjet. Oprezno. Da, da, na eto te neke letnje avanture ostanu u lepom sećanju, da ne bude drugačije. Hvala ti puno i na gostovanju, hvala ovim korisnim savjetima i vidjet ćemo se i na nekom od treninga da zabeležimo i da snimimo, da vidimo kako to izgleda kada ste vi u bazenu. Puno sreće želim tebi i članovima vaterpolo kluba na svim takmičenjima i evo, kao i obično, poželjet ćemo i ovoga puta i apelovati na sve koji imaju moći da to učine i promene, da treninzi budu tokom cele godine, da se to nekako reguliše. Tako je, tome se mi nadamo i zato i radimo i hvala vama što nas podržavate u radu i što nas zovete na vaše gostovanje. Uvek smo tu za sport i za decu. Hvala još jednom.